Zez. Zez. Haydi bölümü. Ajde. Pa što mi bacaš tu? Budalo. Šta sad? Ne. Krenula sam da se vidim s drugaricom. Cenim da će mi trebati šešir, zato što je napolju toliko toplo, a čini mi se da ima pola 11. Dobro. Čini mi se da ima pola 11, a napolju je već ono crkavanje. Već je pretoplo, tako da ću da svratim sad kod Kinđosa da kupim neki šeširić za svoju glavu, zato što ne želim da me ubije sunce. Meni inače sunce mnogo smeta, u smislu kada mi je glava na suncu, zaboli me glava, bude mi muka i tako to, tako da glava mora uvek da bude zaštićena. I ovo što mislim da jeste, sad ćemo se malo zezati. Halo! Ajde, ja ću pijem malo vode. Hoćeš ti malo? Je lepo? Da. Da. I sad ja? Hoćeš malo? Ajde. A, jaoj! Ajde kaži. Jaoj. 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 Ajde, ja mu poljubac. Pošalji mi poljubac. Dada. Dada. Ajde. Može ja mu poljubac? Ne. Ajde, poljubi me, idem kući, poljubi me. Ajde, poljubi me. Jao!
slavi, to tome mali mami. Ti, oboje znamo mala, šta je u tvojoj magi. Gde si? Gde kuma? Gde kuma, ljubavi? Pa što si se iznervirao? Što sam te spustila? Tajsone. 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 A... Мастокаслес, бле! Мастокаслес! Добре јутро! Данас је петак. Датум, не знам који, 17. 17. август. Кренула сам на масажу. Кафу сам понела. Данас ми је седма масажа по реду у другој серији. I mogu vam reći da su rezultati odlični. Mislim da neću više praviti ove velike serije, nego ću svaki mesec samo da održavam. Pa idi skroz do tamo, da ti bacim. Juh! Ajde. Pa što mi bacaš tu? Ajde! Nemaš pojma. Šta se desilo? Spustio se sasiv. Ajde, baci! Gle! Kakva je ovo glupost, ja ne znam. Pošto sam se spremila i čekam, htjela sam samo da vam pokažem outfit of the day. Obukla sam ovu majčicu iz H&M-a, šortić je također iz H&M-a i papuče koje ću da obujem jesu ove. Imam ovakve zlatne, ovo su plave, mada meni ovo više liči na sivo. Kupila sam ih također kod Megi. O njoj sam pričala, to jest o toj stranici sam pričala već, da sam dosta obuće uzela tamo. Tako da, to će biti outfit za danas, onako casual neka varijanta. Stavila sam Nenadov sat, koji mi je prelep, iako je muški sat, onako mi deluje mnogo lepo. Tako da, i dalje čekam Vericu, javit ću vam se kasnije. On se nije ni ogledao. A sad je nizbrdo lepo, a? Gledaj da ideš. Sledim sa Saškom, sam htjela da vam se snimim brzinski kako sam se obukla. Majica iz H&M-a. Ove farmice sam kupila u nekoj radnici koja prodaje, nemam pojma, valjda... onu robu iz Novog Pazara. Farmerice su toliko dobre i toliko mi dobro stoje. I tipa platila sam ih nešto smešno, 1000 i nešto dinara. Tako da to sam obukla i krećem sad da požurim da me Saška ne bi roknula. Bočkanje. Sve kao bočkanje ili bočanje? Budalo. Ćao ljudi, danas je utorak. Ja blejkačim bukvalno.
išla sam u neku kupovinu, nešto sam kupovala. Trebala sam jedan skupna bazen na prodan, kažem, to je onaj bazen s, na kom sam imala jako loše iskustvo, tako da nisam žela da idem. Kasnije treba da mi dođe Andrijana da se vidimo. Ja sam sa poslom free do petka, od petka krećemo onako baš udarnički, tako da neću imati vremena bukvalno ni za šta. Tako da, htjela sam samo da vam se javim, čisto da odradim neki mali update, ali svakako ću vam se javiti i kasnije ako se nešto bude dešavalo. I upravo sam snimila jedan video, što se može vidjeti iz priloženog. I razmišljam da li da snimim još jedan. Nemam pojma. Mislim da da. Ništa bez baje. Drug! Gde je moj drug? Desiti! Desiti! Vuče, gde si ti? Da te ljubim. Gde si ti? Gde si ti? Ajde, poljubi me. Ajde ti mene. A, poljubi me. Naljutit ću se na tebe, poljubi me. Ma, naljutit ću se na tebe. Poljubi me. Dida. Dida? Ko je Dida? Ti si Dida. Ti si Meda. Dida. Ti si Meda. Poljubi me, Vuče. Ma, ma. Što se pravi svazan? Ti, što se pravi svazan? Poljubi me. Poljubi me, Vuče. Ma. Ma, poljubi me, bre. Poljubi me, bre. Abo, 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 abo. Hoćemo da idemo napolje? Hoćemo da idemo napolje? Hoćemo da idemo napolje, Vuče? Hoćemo da idemo napolje? Hoćeš da te uzmem? Hm. Oh, ćao! Dobar dan. Ljubav, moja mama. Aki? Desi. Desi. Pa desi ti. Pa desi ti. Pa desi. S obzirom na činjenicu da mi auto nije tu, rešila sam da se spakujem u mali kofer za šminkanje, zato što mi je devojka bukvalno, to jest žena, tu u kraju gde mogu bukvalno i peške da odem. Rešila sam da se spakujem u mali kofer, kao što sam već rekla, tako da sad ćete da vidite kako to izgleda. Tako to izgleda u malom koferu. Ispod su mi palete, da ne pomeram, da ne bih nešto rasturila. Ovdje su mi pudere za setovanje, highlighteri i bronzeri. Sprej za setovanje i za osvežavanje, puderi, eyeliner za obrve, za rezač koji pritom nisam ispraznila, divota, rumenilo, sjaj za usne, ovdje su karmini, trepavice, tako da, daj Bož da nešto nisam zaboravila, ovo ću da stavimo dozadu, to su mi olovke za usne, tako da, jej, uspjela sam da se spakujem. Kad sam zadnji put jela ovako nezdrav doručak za doručak. Danas mi svetli crvena lampica, u smislu PMS-a, zato što bi pojela vola. Sa sve... Samo da vam pokažem šta je vrhunac PMS-a, kad vam sjede pašteta sa sve origanom od ozgo, strašno. Halo! Danas je ponedeljak, juče sam se vozila na motoru u majici na bretela, danas nosim jaknu, toliko o tome. Krenula sam da plaćam neke svoje cehove, a i stigao mi je neki paket, ali stiglo mi je nešto pogrešno, totalno, tako da moram da ga vratim. Da ga vratim i da... Brate, ono... Kako bude ovo? Dobro.
I tako idem da plaćam svoje cehove koji uopšte nisu mali. Ponedeljak je, a nema nigde žive duše. Kao da je, nemam pojma, nedelja. Auto mi je u žešće štrokavom stanju, pošto nije bio kod mene za vikend. Ali sam stvarno ne ide da ga perem jer napolju je... Samo što ne padaju džombe sa neba. I tako idem da završavam to, plan za danas nemam. Sutra imam plan da snimam video sa Saškom. Snimat ćemo vam neki Get Ready With Me, stižu nam neki brutalni pigmenti. Tako da jedva čekam da to isprobamo i da prosto vidimo kako se ponašaju i šta i kako. Tako da ćemo to sutra da snimamo ona i ja. U svakom slučaju, verovatno ću vam se javiti i kasnije, vidjet ću gde ću, šta ću. Tako da, čujemo se kasnije. Halo! Stigao paket iz Lilija i ovde ima nešto od The Balma. Oni su pre neki dan imali neku akciju da kupite proizvod u vrednosti od 4000 dinara, čini mi se, i dobijete Meri Luminizer na poklon, s tim što eto ja primećujem da Meri nije u kutiji i to mi se malo ne sviđa, ali dobro, nema veze. Znači, stigao mi je danas paketić posle dva dana nakon što sam poručila, tako da sad ću da vam pokažem šta sam kupila. Dakle, ovako, kupila sam Bahama Mama bronzer. Ovaj bronzer već jako dugo želim da probam, istina, teško je sa jednom rukom otvoriti proizvod. Jako teško. Dakle, proizvod je u magnetnom pakovanju, izgleda ovako. Jako mi je lep bronzer. Na kameri deluje jako tamno, ali uopšte nije toliko taman. Ja inače mnogo volim The Balmove proizvode i primetila sam ili ih volite ili ih ne volite, tako da to je uglavnom to. I poručila sam Hot Mama rumenilo, koje je jako lepo i podsjeća me na jednu senku iz Hudine palete. Tako mi se nekako prisijeva na zlatno, a roze je prelepo, je stvarno. Tako da, ta dva proizvoda sam kupila i ovaj sam dobila na poklon. Dakle, Meri Luminizer sam dobila na poklon. Ne znam da li ste upoznali Maju Ninđu. Ko vidi ninđino lice i priča o tome, umreće u najstrašnijim mukama! A? Isprobavam trenutno masku od Victoria's Secret. Dakle, u pitanju je clay sheet maska. Jako je lepljiva i ostavlja neki bijeli film na koži koji kasnije mora da se ispere. Tako da, sada je držim i onda ću da snimam video. Stigli su mi pigmenti od glazela, mnogo su dobri pigmenti, znači ne možete da verujete koliko jedva čekam da ih isprobam. Šta mi je još stiglo danas? Da, stigo mi je, pokazala sam vam već Meri Luminizer kao poklon, jer sam naručila na Lili online Hot Mama i Bahama Mama bronzer i rumenilo. Znači, to mi je stiglo, stigli su mi pigmenti, stigao mi je privezak za ključeve koji nije normalan koliko je lep i uz privezak sam dobila ovu masku na poklon, tako da hvala Victoria's Secret kutku, ostavit ću vam dole link da pogledate. Sad moram da držim ovu masku 15 do 20 minuta i onda ću da snimam video. Možda ću pozdraviti da živim s nekom drugaricom i tako, svašta nešto. Odah da gledam film, pa se čujemo kasnije. Upravo sam završila snimanje videa. Ovako izgledaju pigmenti. Znači, ovo sija nerealno. Tako da sad se bacam na editovanje
to je to. Živjeli. To je to. Hvala, čao. Šta sad? Ne. I kad moram da se treniram. I tako da. Ne, zeznula sam se zato što sam krenula da snimam u pogrešnom trenutku. Kad sam prestala da pričam. Kad je prestala da priča, pričala je da ceo pričala život sam o tome nosi da ne ravnu da nosim kosu. Ravnu kosu i da mi se to najviše sviđa, zato što ima gostinu i sve. A ne volim stepenostu kosu, nemam pojma. Da. Imala sam jednom, znači da sam nekad sam bila mala, ja sam imala kosu ovako do pola dupe, da bukvalno je ovako do ovdje. I dobila sam, naravno, vaške. I morali su da me šišaju na mušku frizuru, ali bukvalno mušku, ono, ne pečurka, nego sve ovako ovde, sve ovako stepenasto kraće. I samo, ja mislim da su ono, ljudi misli da sam, ne znam, kao ono, šta sam, dečak, devojčica, otprilike. To je bilo u drugom razredu osnovne škole. Šišaj se ti na paš. Šišaj se na paš, paži do jaja, gle. Ne, ja, meni se sviđa no, kako stojim sad paš, sad se to nosi sve. Ali ne mogu sebe da zamislim da sebi skratim ovoliku kosu. Znači, znaš kako bi to tebi dobro stajalo? Ne, mi ne stajalo, da nije. Meni baš stoje ovo moje kosu. I ovaj roštilj i dalje miriš iako si zatvorio. Da. Jesam snimila ja onaj koktel? Mislim da nisi. Znači, onaj koktel je bio genijalan. Dobila sam kosmopolitan u velikoj čaši. Mislim, gde to ima? To prvo, drugo, 6 kila leda i kao da je rakija unutra. Da. Znači, strašno. Ima razne pijenice. Da. Ja i Saška šetamo. Zato ja pijem sigurice, ja popijem 2 tobrga i znam da pijem to što sam htela i to je to. Slava T, nešto si tela. Nešto si tela? Saška Mua! Brate, treba mi neki štap, ne mogu više ovako, ruke me bola. Ja imam kuću dva, tri štapa. Pa imam i ja, nego ne znam gde mi je. A zamisli da imam štap ulicom. Ide štap ulicom. Ne, a bolje da uzmeš onu malu kamericu što si, kako si zove. Ali nije nešto sjajna i gledala sam pre neki dan od Nemanje, mog fotografa, snimke s mora. Znaš kako u vodi lepo snima? Pa. Znaš ti kako su dobri snimci? Morat ću ti pokažem. Kod njega na profilu. Odosmo. Halo? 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 Kaže? E, čekaj onaj deo, Ne taj deo. Pa ne znam. Šta je ovo? Na E. Znate, kad ćemo idemo ovdje na neku večericu? Nemam pojma. Gdje ja treba... E, sam ja otišla? Gdje si otišla? Ovdje? Džani. Ja se meni mnogo sviđa. Ja, si čuo ovu pesmu? Ja, ovo, Miami. Ne. Slušaj ovo. Slušaj ovu pesmu. Molim? A mislim kad čketima kao da je ono usred bela dana, sunce naječe. Ajde. Ili. Ej, aj pa se viđamo, je. Ajde, čujemo se.
Okej, okay. Aj posle ću ti sad kad ćem kuće one slike. Ajde. Aj vidimo se. Ćao. A bum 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 bum. Šta si još tekina? Patuljac. Patuljac? A šta još? Patuljčica. Patuljčica, a šta još? I patuljac. I patuljac.